Zola pokušava da go razumi. Lazar Čoli, Zola i Marko Osmakčić odvojili su se od svih i usamili ispod trema. Njih dvojica su razgovarali u novonastale situacije. Zola je pokušavao da go razumi zbog trudnoće Viktorije Mitrović. Ja da sam ona, rodio bih namerno kad te slušam kako pričaš. Ti si krenuo čim su ljudi krenuli da te gasiraju. Jer bi mogao da rodi tvoje dete, a da ga ne vidiš, priča je Zola. Ne daj Bože da se desi, a ako ona dobije starateljstvo, onda sam u problemu, rekao je Marko. Ja sam rešio, narežao na rešićku jer hoću ja da pričam. Molim Boga da se reši da nije glupa i inađija. Ja sam u mogućnosti ili nisam u situaciji. Ona i ako ima i malo ljudskosti, govori Marko. Ti kad imaš takav stav ne možeš da je probudiš ljudskost. Nećeš ništa da napraviš ako ćeš da je psuješ. Nije smak sveta, dodaje Čolić. Jeste, moji nju očima ne mogu da vide, nastavio Osmakčić.